29-godišnjem Dejanu Smithu iz Vrdnika izgubio se svaki trag u utorak posle 13 časova kada je izašao iz svog porodičnog doma nakon što se vratio iz posla. Porodica mladića mole građane da ako imaju neke informacije jave nadležnoj policijskoj stanici kako bi se Dejan što pre pronašao. Kada se vratio u utorak s posla, ušao u svoju sobu, uzeo jaknu i izašao napolje. Od tada ne znamo gde je. Njegov nestanak prijavili smo policiji, kaže očajni otac Miroslav. Kako kaže otac nestalog mladića, Dejan nikad nije odlazio od kuće, a da se nije javio porodici gde se nalazi. Poslednjih dana smo primetili da je nešto rastrojen. Nije nam rekao razlog. Samo da ga pronađemo. Ako ima neki problem, rešiće se, govori Miroslav. Prema rečima Dejanovog oca, on je u trenutku kada izašao iz kuće na sebi imao sive radne pantalone, beli duks, crvene patike i crnu jaknu.